Dragane, dobar dan. Dobar dan. Dobrodošli. Već, ja ste vas jedno šalim malo sa vama. Vi ste pirotski zet. Tako je. Da. Ova firma je Niška. Niška firma. Da, jer sad smo mi uzeli, znate kako kažu piroćanci, gde je supruga, tu i rod. Tako je. A? Tako je. Jel prihvatate? Prihvatam, naravno. Dakle, ovo je pirotski neomed. Neomag. Da. Pirotski Neomag se sastoji sada iz tri dela i nadamo se da će prevazići Niški Neomag. Ajmo da prošetamo. Da prošetamo. Da. Ovo je ulaz medicine rada. Dobro, znaju piroćanci preko puta Tigra. Preko puta Tigrove ambulante, da. Tako je. Sastojimo se znači od medicine rada, da. Dijagnostike, to je ordinacija radiološka, gde je smeštena magnetna rezonanca. Ajmo prvo dijagnostiku. Idemo u dijagnostiku, da prvo poslušamo. Dobar dan, mlade dame. Srećan rad. Evo je dijagnostika. Srećan rad. Aha, bravo, da ne snimamo tamo. Dobro, evo možete da vidite. Dobro. To je magnet, jel tako? Magnetna rezonanci. Philipsova magnetna rezonanca, 1,5 Tesla, po svim evropskim i svetskim standardima. Jedini smo prepoznatljivi u, da kažem, u ovom delu Srbije, van Beograda, gde je prisutan radiolog tokom pregleda. Nakon pregleda, nakon 10 minuta, svaki pacijent dobije izveštaj i razgovor sa lekarom. Doktorka? Zajedno tehničarka Maja. Da, je sve ok? Jeste, naravno. Srećan rad. Hvala. Znači, ovaj deo dijagnostika se sastoji iz magnetne rezonance, ordinacije za ultrazvuk. Aha, da. Da, bravo. Svaka čast. Idemo dalje. Da vam pokaže rengen. Idemo dalje. Izvolite ovde. Tu je rengen. Ulazimo u rengen. Bravo. Znači, to je jedini privatni rengen na području Pirotskog okruga. Kao što je u Nišu i jedini privatni rengen do skora bio i na području... Evo ruka, Dragane, zete, bravo. Hvala. Da, idemo dalje. Digitalizovani rengen, da? Philipsov, evo, znači, spreman je za snimanje. Spreman je za rad. Za rad, tako je. Ovde pacijenti. Tu su pacijenti. Znači, tu čekaju. Da, to je čekavnica. Znači, sve je ovo od olovnih braka. Odlično, bravo, pregleda. Da. Sve je urađeno po najmodernijim zahtevima i standardima. Idemo dalje. Idemo dalje. Pacijenti čekaju u foteljama kožne. Tako je.